dobar dan i dobrodošli, dragi moji, još jedan put u Kafi Džonko Šovu. I još jedna subota ispred nas i naravno vikend takođe, a vi znam da jeste tokom cijele nedelje pisali na javnim mrežama da jedva čekate subotu i da vidite ko će posle onakvog gosta biti ove subote, a naravno svakako ste bili i u pravu, jer mislim da smo pogodili pravi izbor za vas. Već je duže vreme moj gost na javnoj sceni, što ovako, što onako, ali je uradio pesmu, hit pesmu, da kažemo, Rolex sa našom, da kažem, najtraženijom voditeljkom Jovanom Jeremić. Prepostavljam da znate o kome se radi. To je gospodin Devla. Dobar dan, dobro došao, drug. Dobar dan, druže moj. Drago mi je da si me pozvao u emisiju. Ti znaš da si ti moj brat i uvek se rado odazovem. Pa ne, stalno se susrećemo, sudaramo tako po studiju, ovo ono je. Rekao, daj brate, kad se već tako, daj da tako se sudarimo i kod mene. Nikako da se navatamo, ali eto, što se kaže, hvala dragom Bogu i da smo se susreli i da sam kod tebe u emisiji. Čast mi je da sam kod tebe, zato što si ti meni ovako drag kao čovek, a hvala. I vrhunski si kao voditelj, tako da volim profesionalizam u svakom slučaju. Hvala, ja baš ne mislim da sam baš neki vrhunski voditelj. Jesi, jesi, jesi. E, hvala ti. To treba drugi da kažu, naravno, ne ti, ali jesi. Dobro, hvala ti, opet kažem. A ti si velikim povodom ovde, imaš mega hit sa Jovanom Jeremić. Kako je došlo do te saradnje? Pa do saradnje je došlo, Jovana i ja se poznajemo još s početka njene karijere. Dolazio sam u emisije kod nje, u goste, naravno kao drugi izvođač. I onda mi je palo na pamet, pošto sam hteo nešto da menjam i tako dalje. To sa Fantomkom, naravno to je radila grupa Kiss. Ovo novi će reći fake DeVito, DeVito za siromašne, ovo ono, ali dobro, naravno, on je to doneo na Balkan. I ja sam tu uzeo samo, eto, čisto da bi... Znači, nije ostvario od toga, nego je već nije uzeo od tako drugih. Tako je, tako je. Mislim, ne, i nemam ništa protiv, neka. Da, što naravno više pišu, i antireklama je dobra reklama. Absolutno. Tako da pregledi rastu. Svada. I to je to. Jovana imala želju da uradi pesmu. Ja sam to video u jednoj emisiji kada je pričala, pošto je ona meni iz početka karijere pomogla što se tiče promocije i emisija, tako dalje. Onda sam ja odlučio, eto, da je vratim na neki način sada kada sam u mogućnosti. Uradili smo pesmu Rolex, radio je Napoleon. I to je to, ono, njoj se svidelo, snimili studija, smo spot. Studija, produkcija, Top Media, top music, media, music tako? Normalno. I ispalo je vrhunski, nekom se sviđa, nekom ne, ali ima preglede i znaju za pesmu, tako da jako mi je drago zbog toga. Svakako treba da što god radimo mi koji smo na javnoj sceni, trebamo da izazovemo neku reakciju. Naravno. Da li negativnu ili pozitivnu, mi naravno smo uspjeli, iako je negativna. Naravno. Jer smo uspjeli da pokrenemo, ali najgore je ono kad je ono ravna voda, ravna reka, i nema, dosadno i nema tako ništa. Tako je, onda je to jednolično. Ja sam i znao kada to krene da će da krenu hate komentari, znao sam da će da se o tome piše, da je radio i o pesmi su pričali i Baka Pras i mnogi youtuberi, ovo ono, ja im se ovom prilikom zahvaljujem, jer sve to je samo... Hvala i moje ime, jer su i mene čak uz jedno vreme spomenuli. To je naravno reklama, ja se ne ljutim, ja vas, eto, sve vas pozdravljam. Također. Pa eto, možete doći i u moju emisiju, vrlo rado, jer... Naravno. Pa da vam napravim ja vama reklamu kad ste vi meni. Naravno, naravno. Spremaš sad i novo, koliko sam ja video, spot je već gotov. Spot tako je gotov, naravno, Top Media Music se pobrinula za spot. Tekst, naravno, Devla. Produkciju, mix i master radio je Daniel Dream, jako talentovan dečko iz Renjanina. Radio je već sa... Mislim da i sa tobom čak sarađivao. Jeste, sarađivao i sa mnom i veliki pozdrav i za njega. I sa Dadom Polumentom, naravno. Tako je, tako da je on radio mix i master i pesmu smo, tekst naravno ja. I pesma se zove Moja braća i mislim da će da bude ono, da ne kažem sad hit, ali da će biti slušana pesma, jer pesma je jedna priča i svako se može u njoj pronaći i to je to.
mi smo rasli kako smo rasli i toga ne treba da se stidimo. Tako je. Ko je Devla u stvari? Pa evo ovako sada, to mnogi ne znaju, mnogi novinarima se nisam javljao na Instagramu, jer smatram da je neozbiljno ako hoćeš ti me kontaktiraš da se nađem, a ne ja preko Instagrama da ti pišem ko sam. Tako je, sam. Tako je. Devla je 20 godina se bavi muzikom, otac mi je pevač narodne muzike, ima dosta snimljenih preko 5-6 CD-ova, duete sa Mirom Škorić, Zoricom Marković, tako dalje. Devla je inače otac četvoro dece. Mašala. Imam ćerku 13 godina, imam tri sina, Teodoru, Adriana, Zorana i Vidaka, 13 godina, 5 godina, 3 godine i 2 godine. Odlično. Pa kad uspe sve to da napraviš? Pa to sam sve uspeo u smislu kada upoznaš osobu za koju smatraš da može da isprati tebe u smislu deca su velika obaveza, veliki trošak, yes. Ali ja volim najviše decu, deca su najiskrenija bića i nekako sam više za to da trošim na decu nego na pse, imam i psa naravno, volim ga, to znam. Ali prebi novac uvek na decu, ulagao, trošio za hranu, pelene, nego da vodim psa na more i da mu plaćam apartman, eto. Pas je pas, ja ga volim, imam ga, mazim ga, pazim ga, ali više volim da te pare idu na prave vrednosti, da kažem. S obzirom, ti si sa maskom Devla. Devla. Bez maske si na ulici koji svaki prolazi. Tako je, tako i mogu ti reći da mi prije. To me baš interesuje, da. Zato što ja ne mogu nikako da prođeš ulicom, da te ne zaustave, ili da zaustave, ili da ne zviznu, ili da ne pogledu, ili da ne dobace, ili da slikaju, ili nešto. Tako, ili čak da ima i neprijatnih situacija. Pa nisam imao. Ne mislim za tebe, ali mislim da ono, mi koji radimo hip-hop i gde izražavaš tekstove, na primjer kao u pesmi Moja braća, ti opisuješ svoju braću, neke svoje stare drugove, neke njihove živote, neke njihove priče, neki su živi, neki nisu, nešto si video, nešto si čuo, ali oni se poistoveti kao šta on misli da je neki kriminalac, znaš ti ko sam ja, znaš ovo, znaš ono. Naravno, to su meni gluposti, nije problem potući se sa bilo kim, ali sad ako ćeš ići ulicom i tući se sa hejterima, meni to nema smisla onda baviti se ovim poslom, onda ideš na ulicu. Upravo tako, i ono što ljudi jednostavno ne shvataju, gledaoci i uopšte ti fanovi ili hejteri, kako već hoćemo, ali hejteri su isto jedna vrsta fanova, jer ako me Devla ili Šumadinac ne interesuje, neću ga pratim, neću ga komentarišem, ne interesuje me. Ja kad vidim nešto što se meni lično ne svidi, normalno, da li je pesma, da li je spot, ja odgledam, kažem sebi, ok, meni se ovo ne sviđa, može se drugima sviđa, i ja izađem. Ne bacam dislike, ne bacam like, odgledao sam, dao sam ti pregled i to, ako mi se svidi, bacim like. Ili ako smo ja i ti dobri, pa čak i da mi se nešto tvoje ne svidi, ja ću ti dati ja, like. Da. Mislim, tako ja radim prijateljima, čak i na javnim mrežama, ja lajkujem. I ne pročitam i ne vidim sve, ja samo like. Jer to je jedna vrsta podrške i mislim, ma naravno, nemam razloga. Pa i ne košta ništa. Ništa me ne košta, a eto, čisto jedan taj pregled i like. I njemu ništa ne znači, ali eto, naravno. Neka vidi da ima tu moju podršku. Ma naravno, mada i znači mu, što mu ne znači, znaš. Kad kaže lupam 10.000 ljudi, šta mu znači moj like, pa znači. Jer mi od toga živimo, mi živimo od te mreže, yes. Okej, nastupi, ali muzika je širok spektar, znaš i sam, rade se i tekstovi, radi se melodika, radi se ovo, radi se ono. Mnoge stvari mi prodajemo van samog sebe kao brand Devla. I van te same muzike normalno, i tako dalje. Normalno. E, sad kad smo kod muzike, hoćeš ti da najaviš ili ja da najavimo čuveni legendarni veliki hit? Rolex? Rolex, može slobodno. Rolex i Devla i Jovana Jeremić i Devla. Hvala. Nije on na Marsu. A mora da proda njivu. Izvini, neka zaradi. I
izvini, neka zaradi. Ona je Gucci mama, pare sve napravi sama, oko nje je uvek fama, paparaci i galama. Ona puca je moj mili i u koži i u svili, po njenom stanu karmini, ko da ušo si u lili. Ti si prava seksi bomba, radiš preko dobra roba, u krvi si mi kao droga, muške tebe ne vole zbog toga. Ti si prava seksi bomba, radiš preko dobra roba, u krvi si mi kao droga, muške tebe ne vole zbog toga. Brutalna je seksi cela, ima telo top modela, kao Afrika je vela, Rolex dajem kad bih htjela. Rolex? Rolex dajem kad bih htjela. Vidio babako, vidio babako, vidio babako, vidio babako. Kad rodiš dete muškarcu, duženje, kupir Rolex, ti kupir Rolex i najnoviji automobil. Noću prelazi se grana, nikad nećeš biti sama, ti sve lepša svakog dana. Fancy dama sa Balkana, ribetina si bez mana, svako tebe želi aman. Ti si prava seksi bomba, radiš preko dobra roba, u krvi si mi kao droga, muške tebe ne vole zbog toga. Ti si prava seksi bomba, radiš preko dobra roba, u krvi si mi kao droga, muške tebe ne vole zbog toga. U centru Beograda stan, Rolex, ti kupir Rolex, muške tebe ne vole zbog toga. Stan u centru Beograda, ti kupir Rolex, ti kupir Rolex, muške tebe ne vole zbog toga. Ti kupir Rolex, ti kupir Rolex i najnoviji automobil Rolex. Neki te vole, neki ne vole, i mene, tebe i sve ostalo, ali dobro, Bože moj, ne bi ni valjalo da nas i vole. Pa naravno, onda nešto ne bi bilo debelo u redu sa nama. To sam ja naučio u životu. Kad god su mi govorili, bravo kralju, po ramenu, znaš, tapkanje, ovo, ono, nešto nije dobro. Uskoro će da naleti onda nož u leđa ili neko podmetanje nogu. Možda ljudi ne znaju, njima ovaj sve deluje kao muzika, u centru pažnje. Sve zabava, sve. Ovo, ono, da, ovo je ipak jedan posao, da kažemo, jako, jako lep, naravno, ne bi ga radili. Takođe je jako naporan i ovaj, ljudi sa, da kažemo, naše scene estradi, naše drage kolege, 80% je jedan, da kažemo, veliki šljam, u smislu ljubomora, podmetanje nogu, obećati nešto, da li je saradnja, da li onda te voza, onda kaže, on je mene zvao kod gazde kluba, ma šta on, imam ja čoveka, on je ovaka, poslije kad te sretne, desi legendo. Mislim, meni se to zgadilo, znaš i sam u našem poslu, kakvi su ljudi dvolični. Mene, obično kad ljudi, a mnogo ih je, kažu kralju legendo, da. Ja odmah znam da o meni iza leđa govore sve i svašta. Tako je, tako. I ja onda čak ne mogu blago ni da se nasmejem, nego se na kiselo nekako nasmejem i pa, kažem aha, dobro, znam. Nasmeješ se iz kurtoazije, ali ti znaš i dobro je da znaš, znaš. Ja sa mnogim ljudima sarađujem za koje znam da mi ne misle dobro, zato što gledam obostranu korist, kako on, tako i ja. Ali isto tako znam privatno da su to ljudi za koje ne možeš da kažeš tajnu, da su to ljudi da ne možeš da se osloniš na njih i ne bi ja nikog da pljujem. Ima tu jako dobrih ljudi, ali u manjini. Ljudi te, odnosno fanovi, te posvećuju i sa jednim našim reperom Devitom. Da. Kako je tvoje mišljenje o tome? Mada smo pričali o tome da to nije on izmislio, već tako je on to je. Isto pa, uzeo, pazim, ali tvoje mišljenje? Pa moje mišljenje, rekao sam malo pre, se ne ponavljam, Kiss je to pokrenuo, Wu-Tang Clan, ima tu mnogo, mnogo još izvođača sa maskom, on je to doneo na Balkan. Inače, Devito je jedan jako kvalitetan izvođač, jeste. To ne mogu da... I jako dobar autor i tako dalje, ja ga lično ne mogu isto znam. To da osporim, poznajem ga lično, naravno drugačije i ne sa maskom, bili smo kod našeg zajedničkog jeste. Prijatelja. U restoranu susreli smo se, fin kulturan dečko, pravi biznismen. Jeste.
I nema ništa loše što me porede sa njim, čak i ono kao Devito sa AliExpressa, Devito za siromašne, Devla i ovo, Devla i ono. Ali, dragi moji, vi znate ko je Devla. Tako to je. Je najbitnije meni za posao. A sada, posle Rolexa i pesme sa Jovanom Jeremić... Ide još jedan spot koji ćemo posle tako pogledati. Tako je, ide još jedan i polako ja mogu da sebe prikažem ljudima ko je zapravo stvarno Devla. Jeste. To je to. Moja braća, spot koji ćemo pogledati kasnije. Tako je. Odakle ti ideja baš za tu pesmu? Pa pravo da ti kažem... Malo je neobičnog naziva zbog toga. Pa ima već par pesama, to Moja braća, s tim da ova moja je sasvim drugačija, nije ono u kalupu. Ja čuo, pa zna. Da, nije u kalupu. Pa pazi, pesma je nastala tako što mnoga moja braća i moji drugovi koji su u pesmi, kažem, neki su među nama, neki nisu. Ja sam želeo da ispričam njihovu priču, jer mi smo, da ne pričam sada kako god, mi smo ipak deca ulice, većinom reperi. Nije to zabluda, većina repera ima i dosije, većina repera ima iza sebe kriminalnu prošlost i tako dalje, ne svi. Ne svi, da. Ali većina, mi smo došli sa ulice i tu smo stvarno svašta videli. Samo što mi smo neki... Ljudi koji su odrasli na ulici, videli sve, probali sve i ostali, da kažemo, posmatrači koji pričaju sada priče tih ljudi, jer oni nisu u mogućnosti da pričaju. Neki jesu, ali ne priča se normalno. Tako da ta pesma je posvećena njima i svakom bratu, a mnogi će se pronaći naravno u toj pesmi, eto, da dam koliko sam mogao sebe da im se odužim na neki način, jer to su ljudi koji su bili tu za mene, to su ljudi s kojima sam ja delio i dobro i loše i parče hleba i dosta love i malo love, tako da eto, želeo sam da iskreno kažem ono što mislim i osjećam o njima, jer ljudi iz tog, da kažemo, miljeja su ipak starog kova i to su ljudi koji poštuju reč, kad ti nešto kažu tako će biti, ako imaš neki problem izaći ti u susret, ako ne mogu da ti pomognu neće ti odmoći. I tako da ja volim te ljude, pogotovo koji su se sklonili sa te, da kažemo, kriminalne margine i sada žive neki normalan život, ali... Povučeni tim, tako je, ali mi znamo ko su oni, ko su bili i ja to poštujem. Da li smatraš da imaš neke životne greške koje se, ako možeš da navedeš? Da, životne greške. Pa imam, bio sam pre u stanju da za druga uradim svašta, znaš. A šta je drugo uradio za tebe? Pa ništa. Znaš, bio sam, stavljao sam mnogo puta moj život na kocku. Mislim da od toga nema čovjek vredniji. Stavljao sam život za neke ljude koji to nisu zaslužili. Da bi ih zaštitio. Ne zato što sam ja previše hrabar, nego ja sam previše lojalan. Ja sam tako vaspitan, znaš. Ja to mogu da potvrdim s obzirom da te jako dugo znam. Hvala, Zoki. Tako da, u principu, pravio sam mnoge greške, kao i svi, ali eto, valjda malo i godine i malo porodica, malo ovo, malo ono, ipak čovjek sazri vremenom. I ako neće da sazri uz porodicu čovjek, normalan čovjek, sazri. Naravno, i sada bi ja dao život, ali to su moja deca, to je moja supruga, to je moj otac, to su neki ljudi koji su meni sve i bez problema za njih bi dao život. Ali sada kad vratim film, dao bi život za neke ljude koji za mene ne bi dali nove Jordanke. Znaš. Lepo si to rekao. Reci mi, šta bi, na primjer, uradio kada bi dobio milion dolara? Kada bi dobio milion dolara? Pa evo ovako. Sigurno bih obezbedio moju decu, to je prvo. Obezbedio bih sebe sa nekim nekretninama, na primjer, sa nekim izdavanjem. I a dao stan, stan na vodi u Beogradu, što imaš, to ne... Pa to ne bi, to im sleduje, te im sleduje. Aha, znaš. Dobro. Ali, mislim, sada kada bi dobio milion, tako bih uradio i naravno u crkvu bih dao. Zato što, ne sad fora kao ja sam vernik i dao bih, svačiju veru naravno poštujem, moju volim,
dao bih u crkvu, zato što mislim da bi me bolje krenulo i u životu kad daš, a i drugo tako osjećam da bi trebao. Ne kažem da bih sve dao, ali bi dao deo, da. Određen iznos, tipa ne znam, 50.000 eura, 100.000, 70, 40, ne znam, da te ne lažem. Da, zavisi u tom momentu. Naravno, ali bih dao u crkvu i nije problem i da pomognem neke porodice koje nemaju, ali da znam kome sam dao. Znači, dođem i dam tebi ili platim da ti se to uradi. Da ne ide preko ovaj skuplja, ovaj skuplja. Tako je. Tako, slažem se s tim. Koje su tvoje, da kažem, vrline, a koje mane? Mana mi je, ajmo prvo od mana, mana mi je što sam... Prvo od crnjaka, zbog maske. Prvo, da kažemo što sam kratkog fitilja, u smislu, ne prema ljudima, ljude koje volim mogu da istolerišem, ali ljudi koji mi nisu previše bitni, a nešto što mi ne odgovara kažu ili nešto urade, kratkog sam fitilja, mogu da kažem neke stvari u trenutku besa, a posle se pokajem, možda sam previše oštar na jeziku i brzo mogu da uđem i u okršaj neki ili nešto što po meni treba prvo uključiti mozak, smiriti se pa... Izbrojati do 100, što bi rekao. Tako je, a vrlina opet pominjem da se, možda se ponavljam, ali ta lojalnost, jako sam lojalan, znaš, jako sam lojalan za prave ljude, znaš, i gledam da ne povredim one koje volim. Nekim svojim glupim postupcima. Da li je to ako prevariš suprugu, na primjer što je ono sada dobar dan i tako dalje, jel si okružen s devojkama, s ovim, s onim i tako dalje, nije problem prevariti suprugu, nego nekako prevario si sebe i nije džabe ono Cosa Nostra i tako dalje, ako si u njihovoj grupaciji, da kažemo, i prevariš suprugu, izbacujte ovo, ono i tako dalje, čak ti oduzmu i život, ako si prevario nekog sa kim deliš postelju, kako onda možeš da budeš lojalan nekoj organizaciji, na primjer. Da. Tako da, to su neke stvari, iskren sam donekle, kako sa kim, naravno, ali mislim da mi je lojalnost najveća vrlina, da tako kažem. Koje je tvoje prvo... Seksualno iskustvo. Sjećamo se i toga. To sam namjerno stao, aj sad da vidim. Htio sam da ti nešto drugo pitam, ali... Prvo seksualno iskustvo, kraj sedmog razreda, žurka u Zemun Polju. Jedna devojka, sada već žena, koja je bila suprotno odjeljenje od mene, ona je bila sedmo, sad ću ti reći tačno, sedmo tri, ja sam bio sedmo jedan. I to ono, pravili smo žurku, kao iznajmili neki lokal i sad ja, pošto sam uvek slušao rap, imao sam Eminem, Tupac, to je bilo ono CD, nije bilo ni internet, da. I kao ja sam to zaboravio, a stvarno jesam, i onda ona išla sa mnom ta kilometar do moje kuće da mi to uzmemo, onda već kad smo došli kući, desilo se to što se desilo. Jesu, da ne bude praznih ruku. Tako je, sećam se dobro da sam moju sestru, tad mlađi, ono, rekao joj, zovete mama, izađi napolje, moji roditelji nisu bili tu, ona izašla, ja sam zaključao stan i bilo je već možda 10 uveč, ona se uplašila i legla ispod neke jelke ispred kuće u parku, dok ja nisam to završio, momački, trajalo je jedno 15 minuta. Eto, toga se sjećam. Ali moje prvo što sam teo da te pitam, a sam te namjerno pustio da odgovoriš na to, naravno. Subota je vikend ludilo. Koje je tvoje prvo sećanje lepo u životu? Koje ti je pomoglo i koje te saka se setiš, prosto onako malo mine ili probuditi neke pozitivne vibracije i tako dalje. Prvo lepo sećanje za mene, da kažem, je moj otac koji ustaje ujutru rano, oko 7 sati ja ga budim, ima ovako kosu u lokne dovde, sav u mišićima, jel je vežba, ustaje, radi seriju sklekova, trbušnjaka i izvodi me ispred kuće da učim da vozim bicikl. Imao sam žutu poniku sa pomoćnim točkićima. On mi skida te točkiće i kaže, ajde, moraš da budeš hrabar, ja sam iza tebe. I gura me, ja padnem, ustanem, on mi pruža ruku, to i dan danas pamtim opet. To je kao kroz život posle, kako ti otac pomaže i porodica.
I ja u tom trenutku krećem da vozim tu biciklu i okrećem, sav ponosan i mislim da je on tu i okrećem se, vidim da njega nema, sam sam na biciklu i već krećem onako da gubim kontrolu, on viče ispravi i ja kao opop i naučim da vozim biciklu. Okay. Eto, toga se sjećam. A kada bi snimao film o sebi, dobro, kako bi se film zvao? Kako bi se film zvao? Od ponora do vrha. Tako je. A sad idemo iz na novu pesmu, jel tako? Tako je pesma Moje braće, već smo rekli Daniel Dream. Što se tiče produkcije Mix Mastera, Top Media Music je bila zadužena za spot, uradili smo još jedan fenomenalan spot. I eto, to je to, pesma je posvećena braći. Tako je, pa svako će se neko pronaći u naravno tome. I mi naravno pozivam ujedno ovom prilikom i sve vas koji želite da se bavite maestradom, muzikom, možda nekom vas adekvatno ne sasluša ili nema poverenje u vas, vi se svakako obratite produkciji Top Media Sound ili Music, ako već hoćete. I ono što drugi nemaju uho, Top Media i tekako ima uho. Idemo na Moju braću. Idemo, Moja braća. Top Media Music. Život je borba oko mene, moja braća. Čuvaju leđa dok se novo jutro rađa. Život je borba oko mene, moja braća. Ne gledamo ko će kada ceh da plaća. Čuvaju leđa dok se novo jutro rađa. Moja braća, moja braća. Život je borba oko mene, moja braća. Ne gledamo ko će kada ceh da plaća. Čuvaju leđa dok se novo jutro rađa. Moja braća, moja braća. Moja braća vole luksu, zlatni sati, trenerki, brza kola, skupe kuće, godinama robije. Moja braća u zatvoru samo rade sklekove. Veruj bratu, sve će proći, pozdrav za ceo CZ. Ceo život oko mene, moja braća broje evre. Iza njih je zvuk sirene, poternice, crni BMW. Odrasli su na Balkanu, kokaina, ljutu ranu. Braću kada pesme ganu, plate zapale kafanu. Sipaj vodu, proli, čeka sudbina, sve ista čeka. Braća slave svaki petak, samo kad izbegnu metak. Sipaj vodu, proli, Johnny iz Balkana su šampioni, dušmani. Mi da te slomi sada kada si u lovi. Parkira se Panamera, braća viču Alalvera. Stigla je ekipa cela, četiri mečke, tri BMW-a. Parkira se Panamera, četiri mečke, tri BMW-a. Stigla je ekipa cela i svi viču desi devla. Život je borba oko mene, moja braća. Ne gledamo ko će kada ceh da plaća. Čuvaju leđa dok se novo jutro rađa. Moja braća, moja braća. Život je borba oko mene, moja braća. Ne gledamo ko će kada ceh da plaća. Čuvaju leđa dok se novo jutro rađa. Moja braća, moja braća. Aman, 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 braća moja, loši svi. Aman, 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 dosije i debeli. Aman, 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 pucnjave i napate. Aman, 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 pune kočke kamate. Moja braća, šabački oko. Geni junački sa cera, pa hvala Bogu. Brat za brata gine, imamo slogu. Pravim pare od muzike, ne prodajem drogu. Ne pitaj me majko ti, gde me noću vozi džipi. Da su bratu evri krvavi, to nemoj da me pitaš. Ne pitaj me oče ti, koliko njih na kamati. Čeka brata da se pojavi, da im dođem. Ceo život oko mene, moja braća broje evre. Iza njih je zvuk sirene, poternice, crni BMW. Parkira se Panamera, četiri mečke, tri BMW-a. Stigla je ekipa cela i svi viču desi devla. Život je borba oko mene, moja braća. Ne gledamo ko će kada ceh da plaća. Čuvaju leđa dok se novo jutro rađa. Moja braća, moja braća. Život je borba oko mene, moja braća. Ne gledamo ko će kada ceh da plaća. Čuvaju leđa dok se novo jutro rađa. Moja braća, moja braća. Kajle panciri, prangija viri. Kad sretneš moju braću, nemoj da se žiriš. Kajle panciri, prangija viri. Kad sretneš moju braću, nemoj da se žiriš. Top Media Music. I evo, moja braća, nadam se da ste se prepoznali, ja sam se barem pronašao. Hvala ti, Devla, na predivnoj pesmi. Hvala i Danielu, ovom prilikom ga pozdravljamo. Naravno.
Hvala, hvala Zoki, ovaj, na pohvalama ću sviđa pesma. Jes, zaista, mada sam ja nju i čuo i ranije, ali eto ovako, zvanično. Zaista je sjajno, lepo i urađeno, ti si se kroz kadrove objašnjavao faktički tako to tvoje braći, ali se dešavalo iza tebe i oko tebe. U kom smislu, izvini? Šta se sve izdešavalo, da pokažemo ljudima, objasnimo šta se u spotu sve odigralo. Pa odigrala se jedna pričica koja je ispričana, onako po meni kako treba, sa preplitanjem kadrova iz života mog i nekih meni dragih ljudi, da tako kažem. To je to, priča je ispričana. Gangsta bajka, kako god. Da. A, naravno, zaboravih, a taman posla da to ovaj, uradim, pozdravljamo našeg medijskog prijatelja koji je iz emisije emisiju, kroz meseci, uz nas, portal Oko nas, tako da pratite portal Oko nas. Pratite. I naravno, tu su razne teme i dileme, od tračeva, realitija, politike, estrade svega, i tako dalje, sve svega na jedno mesto. Ja konstantno uđem i informišem se, ako mi veruješ. Stvarno? Tako je, eto, uđem. Eto, nisam znao, vidiš. Da, da, i istorije, i ovo i ono, znači baš ono pratim. I sa Selmom Bajrami, kad je bila ono, baš to pratim sve i gledam. E, kad smo kod Selme Bajrami, interesuje me tvoje mišljenje. Ja Selmu jako gotivim i ona to zna, baš smo se sinoć dopisivali. Da li je ispravna ova odluka o jednostavno nekoj vrsti, neću reći zabrane, ali hendikepa trenutnog u Srbiju? Pa pazi Zoki, da ti kažem iskreno, veliko poštovanje za nju, ja sam njene pesme kao klinac slušao i tako dalje. Ja mislim da je ispravno. Ja mislim da je ispravno jer svi pevači koji dođu ovde i tako dalje, mi ne tražimo da nam ljube skute, što kažu Turci, samo tražimo poštovanje. Ne sme tebi da se desi u bilo kom smislu kada ti pevaš, izvodiš, kad te pogodi pesma, bilo šta da zalepršaš ako u toj zemlji imaš prijatelje, imaš publiku i ako od te zemlje uzimaš koru hleba, to je moje mišljenje. Ne sme da ti se desi. Ona kaže, ja sam kao neku koreografiju, pa sam, znaš, nisi, iskreno nisi. Ali koliko sam ti si htjela da se dodvoriš tom nekom kome si pevala, ja to razumem. Dobro. I zbog toga si to uradila, jer znaš da će on kao Albanac, ja imam neke prijatelje Albance koje jako poštujem, prave Albance, ne mislim na ekstremiste. Da bi se dodvorio tom nekom za veći bakšiš ili za jači aplauz ili bilo šta, da mu priđeš više sa dušom što ti da to uradiš. Ne sme da se desi. Ali ja koliko sam shvatio, to je da je ona imala nastup u Bosni. Jeste u Bosni, bez obzira. Bez obzira, mogla da ima u Africi. Ne sme da ti se desi to kada ti živiš od novca ove zemlje. Ne samo Selma, peva i Bosna i Kosovo. Jeste, ona peva svuda. I sve razume. Nacionalne. Tako je, ali to ne sme da ti se desi. To ne sme da ti se desi. Dobro, svi napravimo neku grešku, mislim. Dobro, Zoki, ja zamislim, dodam ja na nastup u Zagrebi da napravim grešku. Ono, pogodila me pesma, pa sam ja tu nešto zamlatarao. Da li to ide? Pa dobro, kako ko pogleda, ali ajmo sad idemo dalje. Idemo dalje. Ovo mi sad izletelo bez veze. Nema veze. Ali, znamo da imaš četvoro dece, predivno dece. Da li tu staješ ili ideš dalje? Pa pazi, supruga moja baš pre neko veče mi priča da bi ona želela devojčicu, još jednu. Pošto ja imam ćerku, ali iz prvog braka. Ovo je, sa sadašnjom suprugom imam tri sina. Da bi ona želela četvrto dete, kao, zato što ona bi želela ćerkicu, ja ne mogu da obećam, izgleda da u zadnje vreme sam naštelovan na mušku decu. Šta god da probaš, ne ide. Znaš, neko kaže, noge diži gore, okreneš je ovako, stani nad njom ovako, uradi onako. Brate, ja šta god... Pa ne da radim ja gimnastiku. Pa šta god da sam probao, ispadne muško. Aj ti probaj sad da uvati se za jaja pa da odgovoriš pitanje. Čekaj. Tako. Da kao promešam nešto? Da pa, kako ti voliš više, ne znam.
A vi naravno pite u Kafi Džonku i uživajte u vikend popodne. Da vidimo što će Deda da izvuče. Ja možeš ti, Zoćo, pošto je, znaš da imam problem sa vidom. Ne znam ja. Ne znaš da sam dijabetik. Šalim se, daj. Ako možeš, meni to sitno. Da mi ti sitna. Pročitaš, ja ću... Sad krenuo si ga naopako. Eto, koliko ne vidim. Koliki najveći bakšiš si dobio na nastupu? Pa pazi, s obzirom da mi... Da ne kažete kako Zoran laže, evo ga. S obzirom da mi reperi ne uzimamo bakšiš na nastupu, ali sam radio... ono, i šatore i ovo i ono, sa razglas, sa razglasom donesem razglas i onda ovo ono, i onda se posle odvoji, kao, pa nemam pojma, možda dok sam bio klinac dobijem 120-130 evra, ono, muzičari mi odvoje kao da me časte, eto što sam tu s njima celu noć i doneo taj razglas. A sada profesionalno ne bi o tome? Pa profesionalno ne, nego ne dobijamo bakšiš. Znači, mi imamo gažu, znaš da. Sam kad odeš u klub. Određenu. Određenu i to je to, ne kite nas parama. Niti sam ja neka, da kažeš, ogromna pevačka gromada, ja sam umetnik, ja sam reper, ja sam tune izvođač, ali ja ne bih mogao da dođem da ti odradim svadbu. Okej, okay. Ajmo drugo jaje. Drugo jaje. Ja sam čuo da mnoge kolege, boga mi, posle nastupa dobiju dobar bakšiš. Pa mnoge, da, ali oni su, da kažemo, pevači narodne. Kaže, knjiga ili film i zašto? Knjiga ili film? Da. Pa evo ovako, reći ću film zato što, evo sad je ovo možda sramota, ali evo kod tebe ću iskreno kažem, ja nisam pročitao nijednu knjigu u životu. Čak, a ti si ceo knjiga? Čak ni lektiru. Zadnju mi je čitala mama kad sam bio klina četvrti razred, Bela Griva. Mali princ, kad je bio nešto, video sam neka zmija pojela slona, pomislio sam da taj pisac je drogiran, nisam ni čitao, nekako sam prošao. I onda posle Desanka Maksimović, Rane jadi, to mi ispričala drugarica, ukratko dobio sam dvojku. Mm. I u principu, Ana Karenjina kad je bila, pitam ja mamu, šta je bilo na kraju Ane Karenjine? Kaže, zbog nesrećne ljubavi bacila se pod voz, i ja u školu. Dolazim tamo, pita me profesorka kao, da li si pročitao lektiru? Ja kao, jesam. Kao, šta je bilo na kraju? Rekao, zbog nesrećne ljubavi bacila se pod voz. I ona kao, sedi kao, i da mi, ne znam, četvorku. Eto, to je to. Znači, hvala mami. Hvala mami, ružno je, ali ceo život sam imao problem i sa vidom, i mutila su mi se slova i tako dalje, i tako da poštujem. Moja žena, na primjer, mnogo čita i tako dalje, ali ja ne. Ajmo treće. Treće. Evo ga. Treće je sreća je... Sad će reći, ovaj devla nepisme, ne zna čita, pa daj Zokiju, znaš. Koji je tvoj tip žene, da ne kažem muškarca? Tip žene? Da. Ovako, po meni žena mora da bude prvo brat. Da. Znači, brat... Kako spavaš sa bratom? Pa, znaš kako, da kažemo po duši, brat. Šalim se. Da možeš na nju da se osloniš. Bitno je da te nikada ne izda, to mi je jako bitno. I onako, da je iole duševno dobra, pametna da bude, u smislu da ima mozak da razmišlja. A sad fizički, ono, volim niže žene. Volim plave, da je plavuša i to je to. Sad sam pisao suprugu, ali okej. Okay. Nema veze, to je sve. To je ono, realno, takav tip žene volim. Tako je. Koji je tvoj pokretački moto? Pa sad, ima ih mnogo. Ajde da izuzmem porodicu i decu, to je normalno. Da je to svakome pokretač. Pokretač mi je, na primjer, ceo život bio freestyle. Pošto, eto, mnogi ne znaju, ja sam šampion freestyle battle-ova 2015. 2016. Centar, 2016. Delta City, osvojeno prvo mesto, 2017. drugo mesto, Centar urbane kulture i 2016. jedini Srbin koji se prijavio, otišao na battle u Zagreb, izbacio ih sve, ušao u finale sa njihovim šampionom Adamom, koji je stvarno vrhunski battler. Bio sam bolji u finalu, ali na kraju mi je žiri rekao da
moraju da me uzmu pobedu, zato što ja ću se vratiti u moju zemlju, oni treba da ostanu tu da žive. Inače, ja kada sam došao tamo, došao sam sam, samo sa torbom, na to takmičenje. Prvo ono, Srbin se prijavio, bilo je malo. Naš svi te gledaju, ulazim unutra. Klub je pun Bad Blue Boysa, znači Dinamo Zagreb, navijačka grupa, pun klub. Ja sam imao ovako veliku bradu, penjem se na binu, tu je on odmah krenulo, što si došao, Čedo, vrati se tamo, šta ćeš s tom bradom, ovo ono, rekao, okej, pritisak veliki, ali idemo, izlazi jedan, du, ajmo, kući, izlazi drugi, du, kući, treći, tako sam ih sve počistio, bilo je 16, ušao sam u finale, tada s Adamom, idemo prva, du, dobijam ga, oni kao produže, druga produže, treća produže, bio je samo jedan Srbin u žiriju, Grasshopper, pozdravljam ga ovom prilikom, on mi je jedini dao glas, a ovi drugi nisu. Ali su me mnogo zavoleli u Zagrebu i poslije toga sam u tom klubu Aquarius na Jarunu, tamo na njihovom jezeru, išao kao žiri. Sedeo sam ja i ocjenjivao druge mlade talentovane izvođače i naravno bili su sve Hrvati, nije bilo tada Srba. I kad si već pomenuo Hrvatsku i Zagreb, ja moram lično da pozdravim celu Hrvatsku, ceo Zagreb, veliki poljubac. Ja sam već 6-7 godina u Hrvatskoj, gdje sam izuzetno zaista odlično primljen. Ljudi su jako divni, sve vas volim i eto, da mogu da živim, da sutra recimo ne živim ovdje, da mogu zbog posla negdje da odem, živeo bi u Zagrebu ili u Sarajevu. Naravno, i ovom prilikom pozdravljam i Bosnu i Hercegovinu, naravno i Sarajevo, i Tuzlu, i Republiku Srpsku, i Banja Luku. Zaista divni gradovi gdje sam ja jako dobro primljen kad god sam otišao, a često idem, tako da hvala vam ljudi puno. Tebi, Devla, hvala što si izdvojio svoje dragoceno vreme. Znam da sam ti izvukao iz studija, ali šta da ti radim? Ma nema veze, Zoki. Meni je, opet kažem, čast i zadovoljstvo da kod tebe gostujem i u pola, što se kaže, dana, noći da me zovneš, ja sam uvek tu za tebe. Čim počnemo da radimo noćnu emisiju, zovem ti noću, da znam. Može, naravno. Hvala ti još jedan put na druženju. Ljubite, brat. Bre, ti si moja bratina. Hvala ti. Hvala vama, dragi moji, na što ste nam pravili društvo danas. Nadam se da ste uživali u lepoj komunikaciji kao i svake subote. I hvala vam što ste uz nas, jer zaista osjećam putem poruka, mailova, što dobijam ja, što dobija moja kuća. Podrške, to je zaista nema reči i jednostavno, što kaže ono, pogađa u srce. Ljubimo vas, volimo vas, gdje god da ste, ma ko da ste, jer širite ljubav i ljubav će vam se uzvratiti. Svako dobro, do naredne subote. Ćao! Ćao, vidimo se!